Izložba Koncertni artefakti otvara se 3. avgusta i biće do 13. avgusta u prostoru sinagoge u Nišu. Organizator je udruženje Marker, pomogli su Narodni muzej iz Niša i Sekretarijat za kulturu grada Niša i naravno udruženje Marker. Izložba je prodajnog karaktera, s tim što je u stvari humanitarna, jer sav prihod ide za decu bez roditeljskog starateljstva koja idu na kamp na Vlasini u organizaciji Niških džedaja. Šta sve može da se vidi na izložbi? Na izložbi mogu da se vide pre svega, dakle, majice koje sam ja 40-ak i više godine skupljao, ulaznice sa koncerata, razni plakati, dakle, sve ono što pripada pod koncertne artefakte, dakle, i katalozi, i neke fotografije, i set liste, što originalne, dakle, koje sam uspeo da, kako bi se to reklo, maznem sa bine muzičara, odnosno benda, pa do onih koje sam uspeo da skinem sa neta da bih mogao da imam za svoju uspomenu, dakle, te set liste.